probao sam onako da uđem, ali nije moglo. Sad ću da ga vratim ponovo, pošto on ulazi sa telehenderom, pa će da pokuša da me nekako uvuče, ali ja ne savjetujem da se to radi. Znači, ja ću probati sada, ukoliko to ne može, onda jednostavno nema druge opcije, morat će da tovare sa puta. Samo ako ne bude moglo, mora sa puta da tovari. A ja ovdje ne mogu ni da negdje skrenem. A možda i mogu. Na isti princip. Pokušat ću opet da se ne zaglavim. Ja vama ovo ne savjetujem da radite. Eto vidite, što ja ne savjetujem da se radi. Oni nisu spremni za utovar, zašto vi vaš kamion da lomite na ovaj način? Sam jednostavno treba da kažem, neću da ulazim ovdje i to je to. Da li imaš tu ovaj španer ili nešto tog tipa? Imam. Pa, i to je dosta, ja mislim.
sa ovim možemo vezati. Možemo tu. A moš. Au, on je... Čekaj, taj španer nije dobar. A možda će i da izvuče. Vidiš. A njemu malo treba. Nema veze, ja sada ući ću ovdje, ali da znate, ako nije pristupačno za ulazak šleperom, jednostavno utovar nije moguć i neka vas tovare na ulici. Šta sad, zašto meni ovo uopšte treba u životu? Što će mi? Ajde, ja ću da probam, ali... Vući će mene telehender. Živo zanima kako će izaći. Uvlači me telehender na utovar. Ljudi moji, da li možete da verujete? Šta ćemo sad? To je još nazad, sad ne možeš sam, jel? Sad ćemo da vidim. Sad neš tu. Jel ulaze tebi ovdje šleperi? A? Kad? Po suvom. Nakrivila mi se prikolica skroz na stranu, jedva sam krov otvorio.
vrata isto. Ovo sada će ići lagano, nema nikakvog problema sa utovarom, ali generalno mnogo je veliki problem za ulazak u ovo dvorište. A utovar kao utovar, sve je to normalna stvar. Kad bi svaki utovar bio lagan u velikoj firmi pod Olulom, to bi bilo super. A vidite sad samo ovo. Šta ovdje raditi? Ušao jesam, kako ću izaći? Ajde, sad ćemo da vidimo to. Ne znam da li da idem na levu stranu ili ću na desnu. Mogu ja i na desnu, ali se samo plašim ove grane ovdje. Vi treba da date sve od sebe. Ako možete ući, možete. Ako ne, ništa. Mogli i ovdje na ulici. Šta je njemu bilo teško da uzme telehender i telehenderom bam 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 dođe ovdje u tovari i ja sa asfalta ide. A ne zavlačim se ovdje u ovo dvorište. Ali dobro, ajde. Nadam se da će sve da bude kako treba. Iskreno se na... Treba čovjek imati razumijevanja i za ovakve stvari. Siguran sam da ni njemu nije lako što mora da ima mjesto utovara ovako. Znači gdje se bukvalno utovara sa mukom. Siguran sam da bi i on voleo da ima ogromnu firmu, ogroman silos i da to sve ide mnogo brže i bez ikakvih problema. E, zato i treba biti čovjek i dati sve od sebe i pokušati ući unutra. Ja apsolutno imam velikog poštovanja i razumevanja za ovakve stvari i ne volim da ispadnem bez obraza. Ako on može da se muči ovako, to ne bi mogao i ja kad samo sedim i vozim. Ljudi su svakako spremni da pomognu i ako se slučajno zaglavim ili šta već kao malo pre, pomoći će. A najgore je biti nečovjek i reći mene to ne zanima, kao na primjer što sam imao situacija gdje sam viđao pojedine kolege koji su jako, jako bezobrazni prema ljudima kada dođu na utovar. Ponašaju se kao da su izmislili space shuttle, a ne da imaju dozvolu za vožnju kamiona. Imajte razumevanja za svakog. Svako je čovjek. I ovaj što se mnogo muči i onaj što se ne muči. Ja samo to hoću da kažem. Evo sad pričam sa čovjekom, kaže ovo je prvi put da mu ulazi. Prvi put da mu ulazi šlepe. Do sada sve kade tovarila. Ej, to nije posao, ne treba baš ni to tako raditi. Treba reći. Dobro, vatreno krštenje.
nisam mogao da zatvorim. Vrata nisam mogao da zatvorim. Ovdje je jako opasno zato što treba da se bukvalno isprave. Nema promašaja. Ako ga mnogo privučem u levu stranu, neću moći da izađem, zakačit će mi prikolica, oštetit ću prikolicu, ajde kapija manje više. Ali prikolica je problem da se ošteti. A nema mesta za malverzaciju, znači ja ne mogu da vratim unazad, ne mogu ništa, znači iz prve moram da izađem. On je telehenderom izašao da me čupa. Ajde sad ćemo, vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ok su momci, to je spas, jer da su, ne bi rekao nešto ružno, ali da nisu korektni, ne bi bio ni ja korektan. Ja bi ga ostavio na ulici i rekao, ja ovdje ne mogu da uđem, vi dovezite telehenderom i to je to. Samo vazduh da nabije. Neće još. Neće volan da mi popusti. Trebao sam da ga upalim ranije. Evo ga. Ajde ljudi, neka je Gospod Bog u pomoć. Evo, on već sad potpisuje. Ovdje ima, vidite, ova kao nekog vožđa, tu ne bi smio da zakačim prikolicu. Ne bi smio da zakačim točak ja prikolicu. Izvlačim ga koliko mogu naprijed i savijam ga desno i sad samo gas, izađe bez ikakvih problema. Hvala Gospodu Bogu, hvala Bogu. Ja sam se iskreno uplašio, mislio sam od ovog posla nema ništa. Iskreno. Vozim sada na kontrolno merenje. To jest, nema tu kontrolno, to je što je, ja se više ovamo ne mogu vratiti. Ako bude falilo, neka mi jednostavno donese. Pa šta ja sada radim? Ako bude trebalo da se skine, skinut ćemo. Ali ja vraćati kamion više tamo, ali 100% šanse ne postoje. Nadam se sada kada stojim ravno na vagi da ću moći da zatvorim ovaj krov i vrata i da to liči na nešto. Nije krenulo kako treba od samog jutra. Šta kaže, koliko ima? Sedam.
7,50. Znači fali još 3 tone. Da. 2,5 tone. Utovar je završen. Ipak je sve ispalo kako treba. Utovario sam iznenađujuće. Znači 39.800 nešto. Znači ja i tavan je to to. Pa deće bre druže bre, polako bre brate, nije ti ovo rally, jebe mu život. Stvarno sve pohvale za ove momke. Kaže mi ovaj momak kod koga sam i dolazio na utovar, kaže bilo je i ljudi koji jednostavno nisu želeli da uđu u ono dvorište. Doterali ga do ulice, neće da uđu i kraj priče. I onda su oni iznosili telehenderom, kaže bilo je i takvih slučajeva. To je ono što sam ja pričao. Da oni nisu ljudi, ne bi ni ja ušao tamo. Jer, na primjer, nezgodno je. Šta bi se desilo da sam oštetio prikolicu? Policija. Da sam oštetio prikolicu, da jednostavno, šta znam, da sam izbušio gumu, pocepao gumu. Šta ćemo u tom slučaju da radimo? Pa veliki problem. Tako da, ako vam se dopao ovaj video, bacite neki komentar, zapratite mi kanal, podržite me u ovome. I šta da vam kažem, mi se vidimo u Peskantini i to je to. Do tada, ćao ljudi.